Na moje veliko zadovoljstvo sa nama je danas gospodin Dejan Lučić, pisac, čovjek koji zna i čovjek koji svašta ima da nam kaže. Gospodin Lučiću, hvala vam puno što ste pristali da dođete u naš skromni studio i da se malo družimo i da malo razgovaramo o nekim aktuelnim, više ili manje aktuelnim temama, a Boga mi da predstavimo jednu jako lepu knjigu koja se čita u dahu, ja sam je brzo i za par dana pročitao. To je vaša nova knjiga, Profesori smrti 2, pričat ćemo posebno o tome. U svakom slučaju, dobro vi nama došli. Bolje da sam našao i pozdrav publici. Jedno pitanje za sam početak. Evo, prisustujem ovih dana, dodela ordena, bio je ovaj praznik, vidim orden je se deli kao nekada ono zlatno doba Jugoslavije. Imate li neki komentar jednostavno? Svi smo pomalo začuđeni. Otkud posle najveći srpski orden dobija rezervni potpukovnik gospodin Kon? Čime on to zaslužio, zadužio Srbiju da bude odlikovan srpskim najvećim ordenom? Prvo da definišemo ko je gospodin potpukovnik Kon, Predrag Kon, koji je, znači, školovan da bude oficir, da bude epidemiolog u slučaju rata, odnosno da bude vojni lekar. Kada je počeo rat 90. neke godine, on je čovjek skinuo uniformu, mi bi to u Srbiji rekli dezertirao, i krenuo je u druge vode. Ali njegov odlika zašto je dobio orden je zato što je medijski odradio stvar koja ide u korist duboke države, onih koji proizvode vakcine, onih koji zarađuju sa vakcinama, onih koji žele da nas pobiju izmišljenom koronom, koja je možda virus, možda je nešto drugo, jer to još niko ne zna, i oni koji žele da pobiju većinu ljudi na planeti. Dobio je zato što je Jevrin i zato što je prošli put kad je trebao da ide u zatvor, za njega intervenisala verovatno izraelska ambasada, pa je pošteđen kazne, a otišla u zatvor žena, neka gospođa Mile Usnić, koja je samo nabavljala lekove, bila je trgovac koja je obavljala po nalogu države kupovinu lekova. Tomica Milosavljević isto nije išao u zatvor, ministar zdravlja u to doba, i kod nas je ceo taj posao sa lekovima privatan biznis u kome zarađuje čitava hijerarhija duboke države, odnosno onih koji podržavaju Bajdena, čoveka koji u čije ime se kradu glasovi. Šta da vam kažem, mislim, mi smo zemlja pozorišna predstava u nekoj provinciji, u nekoj zabiti, gde gazda pozorišta može da radi šta god hoće, može da dovede u parlament nebitne ljude koji ne misle svojom glavom, ali su potkupljeni sa mesečnom platom od oko 1000 evra, i koji će, evo, koji su izglasali zakon o obaveznoj vakcinaciji, koja je međunarodnim svim zakonima zabranjena. Mi sutra možemo da očekujemo da parlament izglasa da svim Srbima se odseče levo jaje. Parlament će da glasa, a policija će da ide po kućama i da privodi ljude koji imaju dva jaja. Srbija će nestati. Ne znam da li ste čuli, kad rekao ste o, vrlo interesantno, ne znam da li ste čuli da su u nekim manjim mestima sada ulazili ljudima u kuće koji su slavili i brojali ljude, da li imaju, ne znam, više od 5 ljudi na slavi i tako dalje, da su čak nekim i naplaćivali kazne. Da vam kažem, nekada je bio koncentracioni logor Jasenovac, Auschwitz, gde su dovodili ljude sa žutom trakom i Davidovom zvezdom. Sada je obrnuto. Sada je cela Srbija koncentracioni logor i Srbi će biti pohapšeni, kažnjavani, slamani duh. Ovo je ista situacija kao pred pobunom protiv Dahija. Mi imamo Dahije, imamo celu organizaciju, kao što je bilo pred prvi srpski ustanak. Da li će doći do tog srpskog ustanka koji neće se odvijati ispred Narodne skupštine, nego će svako pojuriti svoga Dahiju u svome mestu, u njegovoj kući. Kao što policija provaljuje na slave, tako će pobunjeni narod da juri ljude koje smatra da su krivi za propast Niša,
Čačka, Kragujevca, Kruševca, Novog Sada, Ade, Subotice, Zrenjanina, Vrbasa. Možda će najuriti i pojuriti nekoga u Jajinci, možda predsednika. Oni znaju gde on stanuje. On ne stanuje u Skupštini gde je vodio priču Srđa Nogo. On zna se gde dolazi na posao, ako dolazi, zna se i tajni prolazi kuda može da se dođe kroz zemlju, ispod, kroz tunele. Ali, ničija sveća ne gori do zore. Srbi mnogo trpe. Imaju jako Srbi trpilo, ali kad pukne, onda se prolazi kao Obrenović. Da, to je interesantna stvar. Oni koji su im najmanje zla naneli i koji su stvorili ovu državu su završili upravo tako kada govorimo o Obrenovićima. Ali ovde nije takva situacija, obrnuto. A oni koji, da, oni koji su najviše zla naneli, njih i dan danas slavimo kao heroje. I manje više nije fala dlaka sa glave. A recite mi, da li je moguće, evo sad dok pričate razmišljam, sad su nam ukinuli Uskrs ove godine. Zabranili su nam bili da idemo u hramove, da se da slavimo, da se družimo i da... Ako sad krenu... I SPC je podržala to. Dobro, to je sad druga priča, možemo i o tom. I odlikovalo onoga koji je to uradio. Ali, meni je ovo skandalozno. Pa za vreme Turaka se ta slava održala. Po Turcima, gde je bilo mnogo komplikovanije i okupacijom otvorenom i šta ti ja znam, smo uspeli da održimo slavu. Lekari su podeljeni. Lekari neki podržavaju sve što radi vlast, zato što su zaposleni u sistemu da ne bi izgubili platu. To se zove korupcija komoditetom. Vi sa nekom relativno malom količinom novca možete da potkupite nekih 300 uticajnih ljudi u Srbiji i oni će vam formirati javno mnjenje da mi u stvari nismo Srbi, nego da smo Šumadici i da treba da dovedemo kraj Aleksandra, predstavnika Aleksandra na presto, da počnemo da govorimo šumadijskim jezikom. Mogu sve da vas ubede. Ako vi ne mislite svojom glavom, ako gledate televiziju, ubedit će vas da vi niste vi, nego da ste Slina i da vam je prezime Slinović. Vreme da se Srbi probude i da kažu, hej, ja sam Srbin. Potomak junaka sa Kajmakčalana, potomak tih. Ako to ne budemo radili, nestaćemo, istopit ćemo se, mlado će da nam ode u inostranstvo, ostaće starost koja će da glasa za sopstvenu smrt. A smrt će doći naravno s pomoći injekcija, kao što je u Indiji mnogo ljudi ubijeno uz pomoć vakcina. Vakcina leči jednu bolest, ali proizvodi drugu bolest, od koje čovjek umire za 6 meseci, godinu dana, 2. Podstakne se bolest. Nauka je otišla toliko daleko, da kad vas leči, ona vas garantovano ubija nečim drugim. Ako znamo da je cilj Bila Gatesa i duboke države da se smanji broj ljudi na planeti, onda znajte da Srbija sigurno neće biti pošteđena toga. Ako se mi ne pobunimo, ako ne lupimo rukom o sto i kažemo, dosta vre, ne tretiraj nas ko kretene. Da li je to realno da će da se desi? U Srbiji nikad ništa nije realno, ali se dogodi. A dobro, koliko ja znam, obično se događa tako što nam neko sa strane to organizuje, pomogne nam u... Može to da se dogodi, nikad se ne zna. A može neko i da misli da sa strane neko pomogao pa da krene, a da taj uopšte nije obavešten, da je i on glavni pomerač situacije. Srbi su narod satkan od inata. Mi sve radimo kad se niko ne nada. Mi smo se prvi pobunili protiv zatvaranja. Probunili smo se prvi protiv novog svetskog poretka. I rat 99. godine je bila borba protiv novog svetskog poretka. Evo, u Americi se događa, Amerika je pred građanskim ratom, ne jednim velikim, ali nizom građanskih ratova po gradovima. Duboka država krade izbore u Americi, krade besomučno. A vazali u celome svetu kažu, da, Biden je pobednik. Šta će biti, ne znamo. Možda će duboka država da pobedi. I onda možemo da kažemo, ako Biden bude izabran i ako bude nastavio politiku koju su vodili Clintonovi, da je Hitler u stvari zavladao svetom. Četvrti Rajh
postaje globalni. Gde god su američki vazali, tu je Rajh. Uostalom, Nemačka je ovde glavni komandant. Svi idu kod Muti, ali možda će Muti sami Nemci da umutiraju i da je začepe gubicu jer im je uništila zemlju. Kažite mi, da li je moguće ovih dana posmatram upravo tu igranku između Trumpa i Bajdena? Da li je moguće da je ovde... Rat između obaveštene službe, a ne između Bajdena i Trumpa. Nijedan ni drugi ne mogu tu ništa da uradim. Bajden nema pojma šta se događa, a Trump nije uspio da se izbori dovoljno sa dubokom državom. Vidite da ambasadori na celom Balkanu su komandovali svim političarima na Balkanu da moraju da priznaju Bajdena i da mu čestitaju. To znači da naši političari na Balkanu, naši po znacima navoda, su male lutkice u pozorištu lutaka. A da li je moguće, ja gledam ovih dana program i gledam čak i te takozvane opozicione humorističke kanale i ne mogu da se otmem jednom utisku, a to je da su, svi znamo da su to sve Soroševi igrači, ali da su oni svi na strani Bajdena. Da, pazite, to je to, ali je toliko opacija. Negativan lik, znači, u odnosu na Srbiju, da. Da je to kao Hillary Clinton, kao follow, znači... Follow, platite novac, svi su oni plaćeni. Svi ovi koji gostuju na televizijama u raznim jutarnjim programima i koji podržavaju Bajdena, znajte da zavise od njega. Ili, znači, varijante, ili dobijaju pare, ili su autošovinisti, zato što im je mama Hrvatica, tata Hrvat, musliman, Albanac, izmešani u Beogradu, naročito tako. U krugu dvojke. Ja sam iz kruga dvojke, ja znam šta vam pričam. Znam kako se promenila struktura u zgradi gde sam se ja rodio. Od starih Beograđana... Kažu da najmanje Beograđana ima u Beogradu. A najmanje ima Beograđana. Ali znate kako će vi prepoznati Beograđana? Beograđana ili Nišliju, građane uopšte, prepoznat ćete što će u javnom prevozu dami da ustupi mesto. Što će pustiti damu da uđe u autobus, tramvaj, ako ide uopšte prevoz. Što neće da iseca nekog ako vozi auto. Pere zube, brije se, miriš. Ovo ostalo, to su sve polutani koji mrze Beograd. Beograđani su iselili u New York, Pariz, London. Otišli su odavde. A ovde su došli ljudi koji mrze Beograd, mrze Beograd. Vi kad kažete da ste Beograđani, vi napravite šestoro neprijatelja oko sebe kad to kažete. Tužno. Ista je situacija u Nišu kad kažete da ste, ja sam stari Nišlija, ja sam Kruševljanin, ja sam Čačanin. Da, ne u smislu to kad govorimo pripadnost nekom mestu, nego jednostavno... Govorimo o građanskom ponašanju, o ponašanju, jedno normalno. Slava se ne slavi u kafani. Koji je procenat Srba danas u Beogradu? Pa ja mislim da je... Pazite, Beograd vam je sada i Mladenovac i Lazarevac, sve je to Beograd. Dobro. Na toj periferiji. Pričamo ovako. Ali, da kažemo, ono što je za nas Beograđane, Beograd je od Kalemegdana, pa, ajde kažemo, do Denkove bašte. To je Beograd. Ono što možete peške da odete. To vam je Beograd. Tu, ja mislim da imeno 30-40% Beograđana starih. Znači oni, znači što vam je stari Beograđan? Da vam je pradeda sahranjen u novom grobi. Uff, teško da ima. Da ima toliko zato toga, kažem. Ma to nema više. Zato vam kažem. 10-15%. A možda i 10-15%. Da dodemo i centralnom grobi. Dobro, ali nisi mislio samo na Beograđan, mislim na Srbe. Mene zanima ovo, gledajte, mi smo sad na Voždovcu. Vrlo interesantno. Pazite ovako, ja sam nekada bavio politikom i znam na kojim opštima je pobeđivala nacionalna opcija. Voždovac je uvek bio čvrst, Zvezdara, Zemun. Vračar i Stari grad su uvek su pobeđivali žuti. Tu je najviše izmešano takozvane taj krug dvojke i... Da li ste vi sad u ovom trenutku ne možete da prođete recimo Vojvode Stepe, a da ne vidite izbjeglice, da ne vidite ove isiljenike, da ne vidite, znači, struktura se u na... Mi smo imali, kad je ubijen Đinđić, mislim, oko 141 Roma u Srbiji. Sada ih imamo oko 900.000, neki čak i govore milion. Znači, milion glasača, neka vlast za 20 evra pojedinačno može da kupi. Znači, za 20 miliona evra vi imate
garantovano milion glasača i vi možete da dovedete Indijanca ovde da bude ili Eskima, da bude predsjednik Srbije. Ako ga naravno podrže mediji koji su skoro svi pod kontrolom vlasti. Pod kontrolom intelektualci su potkupljeni. Gde vam je Akademija nauka? Čuti. Korumpirani su. Ne smije da zucu, jer će izgubiti privilegije. Da se ne lažemo, bolje što ćute. Jer ništa pametno ne bi ni rekao. Pa zato vam govorim. Znači, u akademiju ne ulaze najugledniji Srbi. Nego najposlušniji. Najposlušniji. Imate Kostić, onoga predsjednika Akademije nauka koji govori o tome da treba da priznamo Kosovo. Čovjek je lekar. Od kad se lekari kompetentno mogu da se bave geopolitikom? A bilo je u istoriji slučaj. Bilo je u istoriji, pa bilo je i muškaraca nekada. Sad je sve manje. Čak neki od najboljih predsjednika vlade koji smo imali su bilo je, bilo je prošlo vreme. Plus vam perfekat. U politici najviše ima pravnika. A pravo ne postoji. Vlast kad je došla najnovija na vlast, ona je prvo promenila sve tužioce od severa do juga i dovela ljude koji će da slušaju. I zato vam ne postoji javni tužilac koji će bilo šta da kaže protiv vlasti. A vlast može da krade, može da radi šta kod hoće. Može čovjek u železnici da kaže da je dao 31 evra mita nekome čovjeku koji je došao u ime muža od ove gospođe Mihajlović koja je prvo čestitala Bajdena. I niko ne odgovara. Može da se zna da su doktori nauka u vladi lažni doktori i da se niko ne buni. Možemo da imamo predsjednicu vlade koja se muči da govori. Ali je njen brat u digitalizaciji, to jest u kompjuterizaciji Srbije. A onda saznajemo da su neki ljudi iz Srbije umešani u kompjutersku prevaru u američkim izborima. A onda se logično zapitamo da li je ta kompjuterska prevara obavljena i u Srbiji. Ako se krade u Americi s pomoć kompjutera, onda se krade i u Srbiji, i u Francuskoj, i u Nemačkoj. Pa se postavlja uopšte pitanje da li postoji demokratija. Ako kompjuteraši i programeri odlučuju ko će da bude predsjednik, da li treba da dođemo do demokratije ubijajući programere? Ili programeri treba se napravi programeri da napravi programersku policiju? Da li treba da se napravi zdravstvena policija? Pa imamo je već. Mislite na krizni štab? Ne, oni su... kako da kažemo, kapodi tuti kapovi, sad imate komunalna koja je dobila te ingerencije i ovo da može da... Koji je u komunalnoj policiji ljudi koji su jedine kvalifikacijom što su veliki, recimo i članovi napredne stranke? Pa šta smo mi, raja, članovi napredne stranke su Turci. To mu dođe nekako tako. Pa šta? Ovo su očigledno neka posljednje vremena. I će se sve preokrenuti ili ćemo svi nestati uz pomoć obaveznih vakcina koje je izglasao naš parlament. Izabran, unutra su ljudi iz zadruge, farme, polu sveta. Jel vama nije, kako da kažem, neobično da ćemo mi opet prvi u svetu da popijemo neku vakcinu? Mi smo na to pristi za uništavanje. Nemci su nas koliko puta ubijali u 20. veku. Pazite, i Hrvati i njihov Jasenovac, to vam je pod krilom, nema se urađa. Niko nije odgovarao za Jasenovac. Ni Stepinac nije odgovarao za Jasenovac, nego je odgovarao za neke druge stvari, nekim kućnim pritvorom. A srpski patrijarsi su ubijeni, koji su se bunili, ili glavni i najugledniji srpski sveštenici, udavljeni, ubijeni na razne načine. Srbi su određeni za ubistvo. Mi smo kao prase pred Božić ili pred Đuđevdan. Mogu da nas leče i vakcinišu samo da bi bili ubijeni u određenom trenutku. Naša vojska, u kakvom je stanju, imamo 500 tenkova, što renoviranih, što ovih novih dobijenih od Rusa, a za svaki tenk treba 3 posade. A mi imamo samo 150 posada. To znači, ako su 3, onda samo 50 tenkova može da ima kompletnu posao, 3 posade da budu. Ne daj Bože nešto se dogodi na Kosovu. Mi smo neutralni. Mi nismo potpisali ugovor sa Rusijom da nas uzme u zaštitu. Politika koju je lansirao Koštunica o neutralnosti je naivna.
jer nas su bombardovali i Nemci i saveznici u Drugom svjetskom ratu. Nas svi bombarduju. Ako smo neutralni, nema ko da nas brani. Nagorno Karabah i Jermenija treba da nam bude pouka. Nikola Pašinjan u Jermeniji je Sorošev čovjek. On kad je došao, on se okrenuo zapadu. Verovao je da će Amerika, Nemačka, Francuska, Engleska, svi da ga brane u sukobu sa bilo kim i najurivao je Rus. A to je 2500 američkih obaveštajaca u ambasadu tamo koji su trebali da sprovode plan Anaconda 2, to je islamističkih napada s juga preko ovih turkijskih naroda. Jer turkijski narod su i Ujguri, Turci su oni. Znači u ovome, Kini. Loše. Nemamo državnu politiku, nemamo vojnu politiku. Pazite, ko su nama ministri vojni? Ko su ljudi koji vode vojsku? Koliko mi uopšte vojske imam? Imam zvanično 12.000 ljudi koji nikada nikoga nisu ubili, osim ako su zgazili nekog auto. A s druge strane imamo Albance koji su ratovali sa nama. Mi smo sve ljude koji su ratovali najurili ili poslali u Hag. Sve heroje smo poslali u Hag. Mi smo bili izdajnici u odnosu na svoje heroje. Kao cela država. Isporučili smo i predsjednika. Nestajemo. Ako se ne probudi. A možemo sve da uradimo. Ako hoćemo. Samo moramo da prestanemo da čekamo da to neko drugi uradi mjesto nas. Pa se meni obraća i kaže, gospodine Lučiću, vi poznajete ljude, učinite nešto. Ne mogu ja da učinim ništa. Promjenu sistema koji je korumpiran, gde su izbori lažni, gde su s pomoć kompjutera, kao što vidimo, krade i dobija na izborima, mogu da promene samo organi sile, vojska i policija, što govori Nikola Aleksić. Ali oni to ne mogu da urade jer je sve dovedeno okupacijno kvislinška vlast je i u vojsci i u policiji. Oni čuvaju sistem od naroda, a ne narod od stranih neprijatelja. Naše kontraobaveštajne službe, da li postoje? Ko nam vodi kontraobaveštajne službe? Srbija koja je, gde su rođeni ljudi za obavešteni i kontraobaveštajni posao, dobijete ljude koji su dovedeni da ubiju svaku inicijativu. Štedi se na plaćanju informacija vezanih za našu bezbednost. Cenovnik je 30 evra za informaciju. Za 30 evra ne možete dobiti informaciju koja može da znači da će neko da ubije predsjednika države. Za 30 evra ne možete dobiti informaciju da će neki islamski džihadista da podmetne bombu negde. Albanija ima veći fond za obavešteni posao. Bugarska, Grčka, Rumunija, Mađarska. A nama su oko nas su skoro sve neprijatelji. Otvoreni ili po naredbi. Rumunija nam nije neprijatelj po vokaciji, ali Rumunija je u NATO. Rumunija ima pretenzije prema istočnoj Srbiji. Bugarska ima pretenzije prema jugoistoku Srbije. Rumuniji i Bugari dele pasoš, Mađari dele pasoš. Da li neko nas traži naš pasoš u inostranstvu, u okruženju? Ne. Džihadisti su došli u Bosnu i Hercegovini, hiljade njih. U nekom trenutku, ako Biden pobedi, ti džihadisti mogu da se aktiviraju i da krenu na Republiku Srpsku. Kad mi budemo krenuli da pomažemo Republici Srpskoj od tih džihadista, aktivirat će se Kosovo. Ako mi pošaljemo vojsku na Kosovo, mi ćemo faktički krenuti u rat protiv NATO-a. Iz baze Krivolog, iz Makedonije, krenuće nemački tenkovi na nas, koji imaju dovoljno posada. Izgubit ćemo Kosovo kao što je Jermenija izgubila jedan deo Nagornog Karabaha. Ukoliko bi se to desilo, recimo, u sledećih 3 do 5 godina, mislite da je to realno da će da se desi? Može se desi čim Biden dođe na vlast. Ako dođe Biden na vlast. Jer još uvijek je ekipa koja je herojski odbranila Kosovo 99. godine živa i u... Sve je to okej. I u borbenom stanju. Odlično. Govorimo o trećoj poziciji. Ja kažem, to je naša skrivena vojska. Treća pozicija. Mi matorci.
I ja mogu sa bestezanim topom da pucam iz džipa. Nije to problem. Ne mogu da trčim, ali mogu da pucam iz bestezanog topa. Nišanđija sam bio. Ali vi ne možete sa takvom vojskom i sa koja nije opremljena raketama da ratujete protiv NATO pakta. Ako on krene NATO pakt iz Makedonije, ako on krene NATO pakt preko Crne Gore, dođe brod, počnu da nas bombarduju. Mi možemo da pobedimo kosovske Albance za 7 dana. Artiljerija krenete. Ali kad mi krenemo artiljerijom na kosovske Albance, da krene artiljerija, krenu to je s rakete prema nama, odakle god hoćete. Sami se Beograd. Mi moramo da imamo vojni pakt sa Rusijom. A ova vlast neće i ne sme da potpiše pakt sa Rusijom vojni, jer je ona dovedena da uništi Srbiju. Znači, priča o tome, Rusi će da nam dođu. Nemaju pravo da dođu. Mi smo neutralna zemlja. Evo, Jermenija nam je dokaz. Oni su u vojnom savezu, Jermenija je u vojnom savezu sa Rusijom. Jermenija jeste, da. Da je Azerbejdžan napao Jermeniju, onda bi Rusija imala pravo da se umeša. Pošto su oni ratovali za teritoriju koja se nalazi u sastavu legalne države Azerbejdžan, Rusija ne imala pravo da se umeša. Mogli su oni, davali su oni oružje Jermeni, ali tamo je bilo 150 ili 121 Jermena, a mi imamo 120-150.000 Srba na Kosovu. Da li vi mislite da 120-150.000 Srba na Kosovu može da pruže otpor bilo kome? Može jedino ako se tu infiltriraju Srbi, Srbije i tako dalje. Pazite, znači, ako nemamo pakt sa Rusijom, nestajemo. A Vučić neće potpisati i ne sme da potpiše pakt. On se klanja Bajdenu. On sedi na šalnici kod Trumpa. Kod Putina što lepo sedi. Odlično, ali i oni pričaju o nekim stvarima koje nemaju veze sa našom bezbednošću. Dok mi ne potpišemo pakt sa Rusijom. Moj predlog je da, pošto je Kosovo naše po međunarodnom pravu, da iznajmimo Kosovo na 100 godina ili 99 godina Rusima, pod uslovima da Rusi očiste Kosovo od uranijuma itd. itd. da nam ne priča dalje šta bi moglo sve da se uradi sa Kosovom. Ali da iznajmimo Kosovo i da rešimo problem. Onda možemo da kažemo, gospodo Rusi, ajde, molim vas, učinite to za nas. Onda će Rusija igrati igru sa NATO paktom. Ovako mi, s mačevima ne možemo na NATO pakta. Nismo mogli da ih pobedimo, nismo izgubili. Kada smo bili jaki, kada smo imali ozbiljnu vojsku, ozbiljne oficire, brojne oficire, vrhunski, koji su nadmudrili NATO pakt. Da li mi imamo sada takav kapacitet oficira? Ostarili, umoreni, razočarani. Imamo istu situaciju posle Prvog svetskog rata kada je kralj Aleksandar odredio ćošak ili deo ulice gde heroji sa Kajmak Čalana imaju pravo da prose. Da prose, tako je. Delove grada. Nisu mogli u svim delovima grada. A ne, nego određen. Tako je. A mi sad nemamo ni to. Da, ali, evo, sticam okolnosti, radili smo priče sa tim momcima. I moj utisak je, i svakog ja pitam na kraju da li svi su oni listom i za sve to okay. da se okay. desi to što okay. je pričati. Ma svi ćemo mi da krenemo, ma svi ćemo da krenemo da im majku majčinu, ali ne možeš ti da kreneš na NATO pakt s ovakvom vojskom. Ali, znači, naša vojska 99. i naša vojska 2020. ne mogu da se mere. U svemu. Herojstvo je danas je fenomenalna stvar, ali moraš da imaš rakete, moraš da imaš S-300, S-400. Moraš da imaš, pazite, imamo tenkove, nemamo posadu. Imamo skoro 500 tenkova, imamo 150 posada. A za svaki tenk treba 3 posade. Ne trojica, nego devetorica po tenku treba da budu. Šta sprečava državu da vrši obuku? Skupo gorivo, jel? A hoćemo da gradimo fudbalske stadione, da bacamo pare, da zadužujemo, čukur unici, neće moći da plate to. O čemu govorimo? Imamo belu kugu koja vlada ovom zemljom. Da li neko brine o nestanku srpskog naroda ovde? Odlaze ljudi.
Deca se ne rađaju, ljudi umiru od raka. Danas, evo da gledate ovu misiju, između 40 i 50 ljudi u Srbiji umrlo od raka. Za 10 dana 500 ljudi. Za mesec dana 1500 ljudi. Da li je to alarm? Da kažemo, moramo da se uhvatimo u koštac sa rakom. Moramo da napravimo svetskog glasa Institut za borbu protiv raka, gde će se ukrstiti tradicionalno znanje iz tradicionalne medicine i alternativne medicine. Da vidimo šta možemo da uradimo za svoje ljude koji umiru. Mladi i stari ljudi umiru od raka. Da li ste videli u novinama to? Da li postoji krizni štab za rak? Da li ima neko sa maskom, neki kon da mi se pojavi i kaže danas smo smanjili, više ne umire 50 ljudi od raka dnevno nego 40, 30. Nema. Mi nemamo državu. Mi imamo provizorijum koji liči kao država. Šta je država? E, ta se moja. Vučić na dnevniku. Država predavanje. Mi smo lider u regionu. Ljudi se smeju kakav lider u regionu. Imamo razvoj bolji nego u Nemačka. Mi zaduženi. Ceo sistem funkcioniše na pozajmicama. To je kao kada neko mnogo veseo i simpatičan čovjek pa čašava sve ljude i vi kažete mnogo je dobar čovjek, ovo on, i tu su i deca sa njim. A onda ga pita, a od čega to plaćaš? Pa prodao sam kuću. Mi prodajemo kuću, mi prodajemo budućnost svoje dece, svojih unuka i praunuka, da bi danas imali penzije koje su smešne. 250, 300 evra, 150 evra, 12.000, 13.000 ljudi umiru. Ljudi gladuju, redovi za hranu u onim kujnama su sve veći i veći. Nisu tamo neradnici koji čekaju da jedu tu hranu od države, nego ljudi koji su pošteno radili i zaradili svoju penziju. Profesori univerziteta, lekari, medicinske sestre, učiteljice, radnici, udarnici. Svi su gladni. Šta jedemo? Kako smo obučeni? Pošetite se kako smo obučeni. Obučeni smo jadno, ko Rumuni pre 50 godina. Nosimo kinesku garderobu i nosimo odela koje smo nasledili od nekoga. Deca daju svojim roditeljima garderobu. Ko od penzionera može da kupuje nove cipele? Talijanske. Ko je kupio talijanske cipele od vas, Srba? Skoro. Niko, osim onih 3 ili 5% koji od korupcije žive i pljačkanja ove države i znaju da neće da odgovaraju. Vučić govori da je Đilas lopov, tajkun, korupcija 500-600 miliona evra. Okej, što ga ne uhapsiš? Pa zato što Đilas glumi kobajagi opoziciju. Mi nemamo opoziciju, mi nemamo političke stranke. Imamo veliku interesnu grupu koja se zove Napredna stranka, imamo Vučića i njegovu ekipu. I ne postoji ništa. Ne postoji kritična i intelektualna masa. Ne postoji radnička klasa. Ne postoji ništa. Najvitalnije je udruženje taksista koje može da blokira grad. To je jedina sila koja može, ili traktoristi da zagrade ulazak u Beograd. Kamionđi. Traktoristi ne mogu njih biti tukli. Taksisti su jedini koji iz nekog razloga, što govori opet implicira da sarađuju sa državom, pa ih zato ne sklanjaju. Mi smo zemlja koja polako tone. Ovo što će nas vakcinisati sa nečim što ne znam, kaže nemačke vakcine, pa da li vi mislite da će te vakcine da budu za sve narode iste? Pa i deterđent nije isti za istočnu Evropu, čokolade nisu iste, pa i vakcine neće biti iste. Da, interesantno. Biće vakcine koje izleče koronu, ali za godinu, dve čovjek umre od raka, od leukemije. Da li morate definisati šta je korona prvo? To je sve magijska stvar. Interesantna pitanja. Niko ne zna, niko nije izolovao koronu i kaže, e, ovo je korona, ona se leči na taj način što polijete benzinom i zapalite šibicu. Ne, nema. Svi naučnici celog sveta nisu u stanju da definišu, e, ovo je korona. Korona se ubija s čekićem, ekserom, sprejom, rajtsmer, ništa ne znaju. Pa kako se borite protiv neprijatelja koji ne postoji? Sve je magija. Sve je magija. Uzovite kako hoćete, ali neko zarađuje u doba korona. Nekom je zabrinuo i seksom da se bavi. U celom je svetu. Evo je Francuzi čuta.
Tamo je još gore nego kod nas. Tamo motociklisti koji voze motor moraju da imaju masku ispod kacige. Zamisli, čovjek sam na motoru vozi ulicom i mora da ima masku ispod kacige. Kako će da ga napadne korona? Svetlavaju sve to lomljenje duha naroda. Čovjek kad mu stavite brnjicu, on postaje bezličan. Nema volju ni autoritet da vam nešto kaže. Pa kad vidim ljude koji gostuju na televizijama i stavljaju brnjicu na ust, kako da mu verujem kad je on tako naivan pa veruje da će da ga maska zaštiti od korone, a on je na 3 metra od sagovornika. U televiziji vi ne razgovarate ko sa ljubavnicom na 30 cm. Evo između nas ima 3 metra. Možete i da kašete i da pljujete, ali okrenut ćete glavu. A i ja ću se okrenuti ako vi to radite. Krajnje je vreme da se probudimo. Krajnje je vreme da mi svi Srbi uzmemo sudbinu u svoje ruke. Ne možemo da prepustimo da nas jedan čovjek vodi u provaliju i da mi stalno ćutimo. Ostali ste bez reči. Nisam ostao bez reči, ali apsolutno ste u pravu. Samo sam skeptičan kao i uvek da će se Srbi probuditi i posle ovih reči, posle hiljade isti takvih reči, jednostavno mi je... Onda ćemo nestati. Mladi će da nam odu u svet, tamo u svetu će da ih dočeka građanski rat. U tom građanskom ratu bit će između Čekića i Nakovnja. U Evropi će biti sukob između muslimana i nemuslimana. Što mislite da Nemačko, kad sam napisao Islamsku republiku Nemačku pre 20 godina, 21 godine, 99. Govorili su da sam lud. Sada mene spominju, sada svi vide da je Nemačka postala islamska. Francuska isto. Ne znam kakva je situacija u Italiji. Jedini ko se sačuvao to su ove Mađarska, Poljska, Češka, Slovačka. Višegradska grupa. Da, Višegradska grupa. A mi nismo u toj priči. Mi smo se prepustili. Doći nam milion muslimana i oni će nam lupati po vratima, razvaljivaće vrata. U zgradi gde živim, ljudi svi stavljaju metalna vrata. Znaju. Niko ništa ne kaže zbog čega, ali neki penzioneri odjedan put su našli 400 evra pa stavljaju gvozde na vrata. A ja vama kažem, ne treba se braniti ispred svog stana. Treba se napraviti čelična kapija od 5 mm debelog lima i na ulazu u zgradu. I treba staviti rešetke do drugog sprata na prozore i terase. Do drugog. Tako sam video u Rusiji kad sam bio 2015. kad sam držao predavanje studentima GRU-a. Video sam, nisu skidili, to je iz doba kada su bande harale Rusijom za vreme Jeljcina, ali posle toga ljudi više nisu skidali ta gvozda na vrata. To izgleda odvratno, ružno, ali sprečava da vam nepoželjni ljudi ne ulete u zgradu, jer policija ne može da vas zaštiti. Narodne patrole da. Narodne patrole u saradnji sa lokalnom policijom. Penzionisani oficiri, veterani treba da podrže to, ne klinci samo. Klinci treba da budu motivacioni faktor. Amatorci sa pištoljima treba da budu tu. Ako neki migrant krene, izvadite pištolj, ubijete ga. Pre nego što on ubije vašu ćerku. Lepo je govorio Toma Filo. Ako mu uđe lopov u kuću, pucajte. Iz zatvora mogu da vas izvadim, iz groba ne mogu. E sad je samo još potrebno naći tog junaka koji sme da uhvati pištolj i da opali. Slušajte, ako niste hrabri da odbranite svog sina ili kćerku ili unuku od 4, 5, 6, 7, 12, 15, 16 godina, onda umrite, bolje se ubite. Ne, ja se ne slažem sa vama. Ja mislim da je svaki deda i svaki otac spreman da zaštiti komšijsko dete, a ne samo svoje dete. I metak da primi za to dete. Naravno, treba neko da motiviše i organizuje sve to. Da li to može Aleksandar Vučić da uradi koji kaže da su nacisti i fašisti svi oni koji ne vole migrante? Vođa. Pripovetka vođa. Kada ste spomenuli
da treba da se ujedinimo sa Rusijom, odnosno da uđemo u savez sa Rusijom? Ne treba se ujedinimo mi sa Rusijom, ali možemo da uđemo... Da napravimo savez, ovo što ste rekli. Savez sa Rusijom, vojni savez moramo da napravimo. Ako, ne, ako budemo prdeli sa tom pričom o neutralnosti, nestaćemo. Zgazit će nas muslimani koji dolaze ovde. Ne naši muslimani. I naši muslimani u Bosni su u istom problemu sa tim džihadistima. Naši muslimani su Srbi koji su promenili veru. A mi smo svi nekada bili iste vere. Pre nego što došlo i hrišćanstvo i islam. Mi smo isti narod. Ista krv, iste navike. Isto sve. Mi moramo da se ujedinimo, da se borimo protiv svetskog zla, protiv satana, šeitana. Ne postoji šeitan koji voli muslimane. On može samo da iskoristi muslimane ili hrišćane protiv onih drugih. Soroš plaća, finansira, Soroš je umro, ali taj tim, to je, dvojica postoje, lažni Soroš. Obratite pažnju kako ovaj Soroš je jedriji i mlađi od onoga starog koji ima rak i umro od raka. Naravno da nije bila javna tajna, jer je to brend. A i kralj, pita je da li kraljica žive. A, 96 godina, ljudi govore da je zamenjen. Jer je njima jeftinije da zamene kraljicu nego da, da ovaj štampuju nove novčanice i da prave frku oko toga. Dobro, doduše, vi ste u ovoj knjizi rekli da je i Putin ovo sad koji je zamenjen već... Ma ne, nisam ja to rekao, ja sam rekao da ovaj jedan obaveštajac je rekao kad su ga zarobili i pitali ga, onda on odgovara, kaže, pa ima petorica, ne možete džabe da i ubijete nekoga za me, ovaj drugi će da uskoči. I onda sam ja napravio što, kažem, ako, je, ako su Putin i Bond, dva brenda špijunska, i, sva, i ovaj, Bond se menja svaki recimo 7-8 godina, onda je logično da se i Putin menja svaki 7-8 godina. Jer važna je ideja. A mi nemamo ideju. Mi nemamo svoga predsjednika, kažemo, ovaj je rekao, ne dam da se vakciniš u Srbiji, mi ćemo razviti vakcinu u Srbiji, mi ćemo Torlak obnoviti, ova korona će biti korona 21, 22, 23, 24 do 99. Mi ćemo se sami braniti. Ako smo mogli da pravimo, za vreme Tita su pokušali da naprave atomsku bombu, mi više možda napravio vakcinu. Ja mislim, 5. oktobra 2000. godine Srbije je okupirana. Svi predsjednici, svi političari, svi ministri su kvislinzli. Uništavali su našu vojsku, topili su naše tenkove, strele, prodavali su, rasprodavali su oružje, stavljali pare u džep. Švercuje se droga, oko hrama Svetog Save, narkomafija, Crnogorska je napravila čitav grad. Oni mogu se odcepe. Imaju svoj jezik, crnogorski, svoje običaje. Ogradu da naprave. A Tači i Haradinaj su finansijeri zidanje zgrada i na Vračaru i na Karaburmi i zna se preko preduzimača naš peru pare. Beograd da vodi kopije, ovaj Beograd da vodi one dve zgrade su kopije iz Tirana. Isti projekat koji vidite kao slovo u Ustaškoj kad gledate iz Novog Beograda. I niko ništa ne sme da kaže. Da se ne zameri, da ne izgubi posao. Pa kako onda da očekujete da će tak ljudi koji te očigledne stvari... Uvek postoji 5% koji će da pukne trpilo i da kažu, ma bre, nosite se. I vaše kolege lekari koji će kažu, ma nosite se. Neću da učestvujem u ovoj prevari. Neću da učestvujem u ubijanju svoga naroda, u nestajanju svoga naroda. Jer čutanjem vi ste saučesnici. Dačić nije hteo da stavi Nedićevu sliku u svoj kabinet kada je bio predsjednik vlade. A Nedić je imao nadimak Srpska majka, jer je spasavao sve izbjeglice i iz Slovenije i iz Hrvatske. I Nedićeva policija je vadila leševe koje su se zaustavljali kod mostova, koji su dolazili i plivali iz Hrvatske. Hiljade i hiljade leševa. Beograd je na Terazijama smrdeo od istruglog mesa. Čak brodovi nisu mogli da plove, pa su Nemci morali da razbijaju dinamitom ove leševe da bi mogli da Nemci su potopili brodove u Dunavu, a mi sad dižemo kredit kod Nemaca da vadimo te brodove da bi Nemci mogli da plove. Da ne naljutimo muti.
E, upravo to je pitanje. Kako da napravimo savez sa Rusijom? A vi znate... Savez sa Rusijom sad... uopšte nije komplikovano napraviti ako smenimo vlast. Ako dovedemo prosrpsku vlast, ta prosrpska vlast će da bude i proamerička, i proruska vlast. A mi imamo sada srpsku vlast koja je produboka država, ne proamerička, nego produboka država. Jer Angela, ljubav sa Angelom Merkel je ljubav sa dubokom državom. Angela Merkel je čedo duboke države. Nju je Soros doveo na vlast. Macron je doveo Rothschild. Francuski. Ali to je sve ista priča, mislim, to su samo ouri istih firme. Kako da napravimo savez sa Rusijom ako znamo, da je, a vi to znate bolje od mene, da je ovo teritorija koja je u podeli velikih sila pripala Nemačkoj. Koja je podela? Još u 19. veku. Ma kakva podela? O čemu vi govorite? Kakvi ugovori i dogovori važe? Ne postoji više ugovor i dogovor. Nemojte da mi pričate glupost. Međunarodno pravo je mrtvo odavno. Kada su bombardovali Srbiju u 99. godine, oni su ubili međunarodno pravo. Mi nismo u obavezi ništa. Mi nismo čak ni u obavezi da vraćamo dugove koje smo uzeli od inostranstva. Kažete, izvinite, vi ste znali da je ovo okupaciona vlast. Vi ste znali da je ovo nelegalna vlast koju ste vi doveli da se ona zadužuje kod vas. Ne priznajemo vaše zakone. Vi ste nama dužni za prvi svjetski rat, za drugi svjetski rat, toliko i toliko oštete. Sa kamatama to je toliko, toliko i toliko, tako da možemo nam uzmemo pola Nemačke konto toga. Znači, samo ako imate kvislinsku vlast, ona će sve da radi što joj se kaže. Ako imate slobodnu vlast, ona će kaže, ma nosite se. Dobro, da li je Srbija u zadnjih 100 godina imala i jednu slobodnu vlast? Nemojmo da pričamo da li je Srbija, nemojmo da nalazimo izgovore zašto smo sada slabići. Nemojmo da tražimo razloge da umremo. Ajde da nađemo razlog da živimo. Ajde da nađemo razlog da se naša deca iz dijaspore vraćaju nazad i da žive u Srbiji. I u Srbije koje možete zakopati radijator iz zemlje izađe elektrocentrala porasti. Sekiru posadite, ona izaste u Helbaru. Najbogatija, najbolja zemlja na svetu, svi se otimaju za nju. Dolaze Jevri i Izraelci, se zidaju zgrade po celoj Srbiji i uz reke. Mi to nismo u stanju. Šta? Oni će naseliti ovde. Ovo je raj. Mi rešavamo da umremo i da odemo u pakao, a oni će da žive svi drugi ovde. I migranti i kogod hoće da dođe ovde. A šta ćemo mi da filozofiramo? A zašto ovo, zašto ono prestaje godina? Hajde gledamo, hajde definišemo cilj, hajde definišemo šta hoćemo u budućnosti. Hoćemo da nam se vrati dijaspora, da ovde, zato što je ovde bolje, ne da mi njih naterujemo. Naterače i tamo u građanskim ratovima da se sklone iz Amerike i zapadne Evrope. Hajde da mi razvijemo poljoprivredu, hajde razvijemo medicinu, hajde razvijemo zdravstvo, stomatologiju, stočarstvo, konditorsku industriju. Mi smo prodali svu vodu. Voda je resurs. Mi uskoro nećemo imati šta da pijemo. Sve smo prodali. I ćutimo. Sad su bunari počeli da presušuju Srbiju od onog zemljotresa. Nema vode po selima. Kako će ljudi da poje stoku? Nema vodovoda svuda. Ćutimo. Ajde da se okupi tim ljudi. Sami se okupite svako u svome gradu. Oni koji imaju viziju, koji imaju hrabrost, imaju znanje. Vi u Nišu, Kruševcu, Čačku, Kragujevcu. Nemojte da čekate, Beograd vam je za sve kriv. U Beogradu ne postoje Beograđani, nego postoje ljudi koje baš briga za sve. Beograd je mator grad. Moji Vršnjaci su dekutaneri koji čekaju da umru. Druga je stvar što imam drugačiju genetiku, pa se borim za sve. Mora stotine i stotine ljudi da se pokrene. Ne treba milion. 5% ljudi je dovoljno da pokrene ovu državu. Da stvorimo novu vlast. Paralelnu vlast. Paralelnu vladu. Ako su Albanci bili u stanju da naprave paralelnu vlast, možemo i mi. Treba se im... I postoje tolike tehnike da osvojite vlast u svome mestu. Najbolji način je infiltracije. Imate gradonačelnika, treba naterati tog gradonačelnika ili predsjednika opštine da radi u korist grada, a ne u korist svoga džepa. Ucenite ga, čim ga uhvatite da je krao, snimite ga. Radite šta, budite maštoviti u tome.
Nemojte da očekujete da će vas sistem koji je programiran da nas ubije, uzeti u zaštitu. On je projektovan da vas ubije. Kao u klanici, sve žive životinje će biti uskoro ubijene. Ne mogu one da se nadaju da će doći neki dobri ljudi i izvući neke krave ili volove ili piliće ili ne znam šta iz klanice. Ušla je životinja u klanicu, završit će napolje iseckano i stranžirano. Srbija je velika mesarska proizvodnja. Ne znamo kakva je sudbina, oni da li nekom uzimaju organe ljudske za prodaju. Ljudi, vi čoveka stavite u respirator, kažete da je umro i vi ne znate šta se dogodilo sa njim, da li su mu uzimali organe. Ne znamo ništa. Mi verujemo da su ljudi dobri. Ljudi nisu dobri. Ljudi su zli i pohlepni. K nama se kradu bebe. Naš parlament je izglasao ako neko ustanovi se da mu je ukradeno bebe, on će dobiti, ne znam, 10, 12, 15 hiljada evra. A to dete je rasparčano i prodato za milion evra. Kako da otkrijete koji ginekolog kidnapuje decu, prodaje decu? Pa vrlo jednostavno. Napravite taj diskretnu anketu među medicinskim sestrama i lekarima i oni će vam reći doktor taj to radi, ima to i to. Čim ima više imovine nego što je mogao otplatiti da ima, znači da je nešto muvao. Nije to komplikovano. Kao što se zna, ko se s kim šoleriše u nekoj fabrici ili preduzeću, tako se zna ko šta krade. Uopšte to nije komplikovano. Ali ne može policija to da rešava ako javni tužioci ne rade svoj posao. Policija može skupiti podatke, oni sve znaju ljudi. A džabe to kome da daju? Da li je neko osuđen u ovoj zemlji zbog toga što je organizovano godinu, decenijama i decenijama se kidnapuju deca iz porodilišta? To nas ne interesuje, mi poklanjamo decu, ne znam koliko, da li 3000 dece će se biti usvojeno iz Srbije. Mi nemamo decu, a mi dajemo drugima da nam odvode decu u inostranstvo. I nemamo pojma šta će se dogoditi sa tom decom. Da će biti seksualno zlostavljana, da će biti prodata za neke rituale, da li će da budu rasparčana. Najskuplji su delovi tela dece. Ne postoji na zapadu bogataš koji nije spreman da plati neograničenu količinu novca da bi spasao svoje unuče ili dete. Mi se pravimo da to sve ne postoji. Čitamo na Facebooku, znamo sve i lajkujemo ili eventualno podelimo informaciju. I mi svi koji imamo Facebook sve znamo o svemu. Ali to je mala količina ljudi, to je ti 5%, 95% ne zna ništa. Oni gledaju samo dnevnik i veruju velikom vođi koji kaže da smo lider u regionu. Da smo čak bolji u švajcarski. Ma, ja mislim da će švajcarski franak da bude ukinut i zamenjen za dinar. Ipak čvrsta valuta je čvrsta valuta. Da, realno. Kad kažete Face, ali jedan vaš komentar. U poslednje vreme vidimo da se pooštrava, napravljanje kao neka, kako da kažemo, kako su oni to nazvali, komisija koja proverava šta ste stavili, recimo šta ste ovaj, na Facebooku. Pa da, sve što im se ne sviđa oni kažu da je lažna informacija. Da, i sada vidim da je sve više i više, sve se više sužava. Pazite, oni su napravili taj Face i te društvene mreže i mi moramo, uskoro ćemo morati svi da pređemo na ruske društvene mreže da bi mogli da funkcionišemo. Jer sve što kažete što nije vezano za neke private simpatične stvari, oni će početi da zabranjuju. Tako, nama su, YouTube je u stvari glavno sredstvo informisanja. Da nema YouTube-a mi ništa ne bi znali. Evo, hapse se zaista, oslobađaju se deca zaista u Americi iz raznih zatvora. A to dolazi sa nekim YouTube-ovima koji su dosta onako nejasni. I onda vi mislite da je to lažna informacija. Jer nema tih informacija u novinama. Informator nije objavio da su oslobođena deca tu i tu u Los Angelesu, ovde, onda. Tako da više i kad dođe neka dobra informacija, mi ne verujemo. Kao bilo je ono, uhapšen je ovaj, uhapšen on u Americi, ono na kraju niko nije uhapšen, nikog Trump nije uhapsio da je mogo, Trump bi mogo što šta uradi, ali duboka država je globalni projekat, to je 200 godina pravljena duboka država u celom svetu. I u Rusiji je duboka država, što je ne zovu duboka država, to je druga stvar. Oni je zovu Rusiji liberali.
liberale zovu duboku državu u Kini. Tamo se zovu u Americi liberali, neokonzervativci, neoliberali, globalisti, raznorazni. Sve to je ista globalna duboka država. Globalno carstvo satane koje hoće da uništi planetu. Ne planetu, nego nas, ljude. Mi smo im više. Mi smo im nepotrebni. Oni hoće 500 miliona ljudi da im ostane. Njih koliko ima, ne znam, nekih ima 15 miliona. Ono su im potrebno 500 miliona da im bude slugi. Znači, svi mi smo samo smetnja njihovoj slobodi. I oni jasno kažu, pobićemo se uz pomoć zaprašivanja, uz pomoć lekova, uz pomoć bolesti, uz pomoć vakcinacija. I Bill Gates je to radio u Indiji. I moraju da plati neke tamo oštete. A to je sve beznačajno. Ubio je neke mlade žene tamo koje su primile neke vakcine. Neke devojke. I nikom ništa. Niko ne kaže, čekaj, ubio si 30.000 u Indiji ljudi, ti treba 30.000 puta da bude streljan. Ne, on je platio, ne znam, milijardu, dve oštete i nikom ništa. On je nad čovek. Soros je nad čovek koji je mrtav, ali nema veze. Niko se ne usude, kaže, čekaj, ti si vršio prevrat u toj državi izazvao si rat, uradio si to i to. Niko ne smije da upre prstom u njega. A kamo li da ga ubije? A možete da ubijete. Ceo novi svjetski poredak možete da ubijete sa 100 asasina koji će po kućama da ubije 100 staraca koji vladaju svetom. Ti 100 staraca imaju, drugi 100 staraca, 1000 i pobijete. Neće se usuditi više da se bave svojim poslom. Imate ih u Americi, imate ih u Rusiji, imate ih u Kini, u Francuskoj, Britaniji. Koliko ima zemalja na svetu? Nekih ima 160. 160 po 1000, to je 160.000. A oni ubijaju sve nas. Milijardi, 7 milijardi koliko nas ima. I mi ćutimo svi. Na celoj planeti ćutimo. Ja ne verujem, to je teorija zavere. Ja ne verujem da oni mogu da ubijaju decu sa vakcinama. Sigurno da su maske zaštita. Nema veze što deca ne mogu da dišu i što će im mozak atrofirati i razboleće se zato što nemaju kiseonik da udišu ne znam koliko časova u škole. Ja ne verujem, ljudi su dobri, ljudi su fini. Ne, ljudi nisu dobri, nisu fini. Ljudi su zli, pokvareni, gramzivi. Pogledajte prvo oko sebe. A možete misliti na višem nivou koliko su gramzivi. Veliki lopovi misli prestaće da krade, sad će bude pošta. Ne, veliki lopov hoće da bude još veći lopov. Jer on se takmiči sa nekim Rothschildom, a ne takmiči se sa nama, običnim svetom. Izvolite, pitajte. Kada ovako to postavite, nameće se jedno pitanje. Pa da li su zapravo Hazari duboka država? Pazite, Hazari su Aškenazi Jevreji, tursko-mogolski narod koji je od nekada 850. godine primio jevrijsku veru, a u 10. veku kijevski knez Vladimir ih je pokorio i dobio ih je kao svoju nacionalnu manjinu u ruskoj državi. Oni su se iz Rusije širili prema Poljskoj, do Amsterdama su došli, tamo su se susreli sa Sefardima, španskim jevrijima koji su proterani, a onda su napravili, pre toga su napravili špansku imperiju, portugalsku, pa su onda napravili holandsku imperiju, pa su onda preko Cromwella i Georgea Downinga zagospodarili Britanijom, pa su izvršili, Cromwell izvršio genocid na Ircima, 50% Iraca je valjda pobio, pa onda su napravili od Britanije imperiju koje sunce ne zalazi, pa su jahali to konja, pa su onda tu moć prebacili u Ameriku, pa je Amerika bila globalni hegemon, pa je onda su Nixon i Henry Kissinger, Hazar nemački, otišli su u Kinu, pa sa Deng Xiaopingom su se dogovorili da se Kina digne i Kina vam je projekat duboke države. Ono je par excellence, ono kako duboka država želi da vidi budućnost. Sve je kontrolisano, jedna partija, nije važno da li se zove komunistička ili se zove slobodarska ili se zove bilo kako, znači to je jedna totalitarna država, kako žele da naprave planetu, u kojoj su ljudi podeljeni po poslušnosti, onaj ko je neposlušan nema pravo da kupi autobusku kartu. Ko je poslušan može da kupi čak i avionsku kartu, može najposlušniji mogu da idu u Pariz da kupuju garderobu i da stoje u redu na bulevaru nekom i da kupuju nešto što im
čini, stvara iluziju da su nekoj nešto jer imaju skupu garderobu. Sve prevari ta skupa garderoba, što to znači? Ja nisam niko ništa ako nemam Armanijev odelo. Armani inače Albanac. Sad vam Albanac daje gospodštinu. Pa dobro, ali jesu duboka država ili nisu? I oni su duboka država, ima tu i drugih naroda, ali nisam otkrio nijednog teroristu koji nije musliman, što ne znači da svi muslimani teroristi. Nisam otkrio nijednoga iz duboke države da nije Jevrin, bilo Sefard ili Aškenaz, obično Aškenaz, Kazar, šta je Bill Gates Jevrin, šta je Soros Jevrin, šta je Rothschild Jevrin. Onda možemo kažemo da su verska grupacija Šabatijanci, to su oni koji su nastali od Šabatana Zevija, pa od Šabatana Zevija Frank u Poljskoj i tako dalje. Znači, može da bude neka sekta u Habadova koji kod nas ima ekspozituru i onda kad ja sve to pričam o njima, onda kažu da sam ja antisemite. Nisam ja antisemite, ja volim Izraelce. Izraelci su ugroženi od raznih globalističkih planova. Oni guraju Izrael da krenu u rat sa Iranom u kom ne može da pobedi. Čak i da pobedi, mislim, ali to bi bila Pirova pobeda. Oni jadni Izraelci se spremaju da pobegnu iz tog Izraela kad ih duboka država Amerike natera da krene u rat. Ako pobedi Biden, on će ići u tu priču. To je onaj plan Inona da se rasparčuju sve zemlje oko Izraela, da se pretvore regione, pa je zbog toga napravljeno arapsko proleće. Pa neke države su izdržale, Egipat je izdržao. Obnovio se, vratio se egipatski patriota na vlast. Zbog toga je rat oko Sirije, zbog toga je eksplozija u Libanu. Znači, zbog toga se sprovodi plan Anakonda da muslimanske zemlje napade s juga preko sa Kavkaza Rusiju terorističkim operacijama. Zbog toga je u Jerevan došlo 2500 obaveštajaca da potpiruju i organizuju taj rat. Koje napravili islamsku armiju, pa nisu napravili muslimani, jadni se rešili da kupe Toyota i krenuli da osvajaju svet. Pa nije. Amerikanci su oružje koje su iz Afganistana povlačili, nisu hteli da ga vraćaju, nego su ga dali, napravili su islamsku državu, pa su onda dali novac i logistiku i Englezi, i Amerikanci, i Izraelci, i Saudijska Arabija, i Turska. Svi su se umešali u to. Strah me da ćemo da prođemo ko Kurdi. Što je lepo rekao Slobodan Milošević, ali mu niko nije verovao. Mi ne volimo da čujemo loše vesti, volimo da čujemo lepe vesti. Koliko ima istine u onom planu da Srbija postane rezervna država za Jevreje? Pa događa se to polako. Pogledajte zgrade prazne na Novom Beogradu koje su zidali oni, pogledajte Beograd na vodi, pogledajte tržni centri koji se prave uz reku, sve. Plan je da se ti 500 miliona nasele pored reka, znači jedno 10 kilometra, recimo 5 kilometra pored Savi i 5 kilometra s druge strane reke i 5 kilometra pored Dunava. I da to bude pored reke, da to bude oaza sreće, raj na zemlji, gdje će živjeti ta svjetska elita i njihove sluge, a ono ostalo iza te, to da bude ograđeno zidom. Kao što postoji zid između Palestinac i Izraelac. I da mi budemo s druge strane, da ne budemo da izađemo na reku. Zbog toga se zide pored reka. Zbog toga je prodati PKB, i Frikom je prodat. Prodate ono sve, i pored Dunava je prodato, kada je prodato kao Saudijsko. Tu će se nasled napraviti novi grad u koji mi nećemo moći da uđe. A u Šumadiji ćemo da budemo bez vode. Nestaće, bunari će prestati zemlje, to sam vi poremetite sve to. Koji će imati, koji ima para sada kopa nove bunare na 40, 50, 80 metara. A vodovode nema. A i vodovode, ako bude došlo, ako se proda vodovod našim strancima, oni će vam prodavati litar vode kao flašu gazirane vode. Pa ćete kako da hranite stoku? Čime ćete da je pojete? Kišnicom? Nema kiša. Nema ni snega. U Boliviji već su prodali vodu, ali tako? Jeste, pa tamo je baš u toj priči bilo. Radite Šerbež je
supruga, ovo što je kod nas bila ministarka. Dinkićeva koleginica. Lenka Koridovički. Jeste, jeste. Lenka je supruga Koridovičke sestri. Njen tata je bio u toj priči, neki ministar u toj vladi. Pa se digla kuka i motika. Bolje je da se dignemo kuku i motiku dok imamo šanse da pobedimo, nego da se diže kuka i motika za 5 godina, 10 godina, kad više neće imati šanse ni izašta. Kad vam budu došli stranci kao okupatori ovdje, mi nas su razoružali. Ne smemo da nosimo pištolje. Znači, noževe nose i migranti, mi ne smemo da nosimo pištolje. Idemo u zatvor. Kriminalci nose pištolje, niko ne sme da ih dira. Pošten svet, bivši policajci, oficiri, lovci i tako dalje. Globa je. Ne smete da im, možete, ali mnogo košta. Kad imate malu penziju, onda gledate da preživite. Morate i od te penzije često i da pomožete decu. Žao mi je što vam ne pričam lepe stvari, ali vam pričam istinite stvari. Znate, kad vozite kola brzo po kiši, ne možete se nadati da ćete, ako sletite s putu, uletiti krevet neke lepotice, nego u blato ili u provali. Nema nam spasa do sami sebi da ne pomognem. Pa naravno, tuđa ruka sam ne češ. Sve zavisi od vas koji gledate ovu emisiju. Važno je ovu emisiju da podelite drugima i da zamolite te druge da pogledaju tu emisiju, pa da dalje. Jer svega 5% ljudi gleda YouTube. 95% gleda Dnevnik. I živi u iluziji da živi u najsrećnijoj zemlji na svetu, koja pobeđuje koronu, koja električne automobile ima. Leteće. Nego da mi pređemo polako na vašu knjigu. Pustite moju knjigu. Što? Moja knjiga je za one koji čitaju knjige. A ovih što gledaju YouTube, ovakve emisije, posle ovoga im se ne čita ništa. Ali Srbin ne pobediv. Sećate se one pesme Nama deci ovog veka kažu da smo nedostojni istorije naša. I taj koji je napisao tu pesmu mislio je da više Miloši, Lazari i Dušani ne žive u Srbiji. I pogrešio je. Ja verujem da među vama koji gledate ovu emisiju, mnogo od vas su srpski junaci, srpski starci, srpski mudraci. I da ćete učiniti nešto. Najvažnije je da nađete bar trojicu koji misle kao vi i da se udružite. A onda da se udružite sa drugom trojicom, četvoricom i u svakom gradu da se nađe bar po 30 ljudi koji žele da spasu svoj grad. A onda da se povežu gradovi. Mi moramo da napravimo paralelnu odbranu od propadanja naših porodica.